kako da kažemo ovo, ali Hlad će biti kastriran. Znači, nema lak način da ovo kažem. Hlad će biti kastriran. Nemoj to govoriti. Njegove loptice će mu sigurno mu fale. Kako da uradim uvod za ovo? Glavnom Hladu će faliti njegove loptice, pa smo mu kupili 1000 novih. I ovo je kao na neki način žurka za njega. Glupo uvod, kupili smo 1000 loptica. Samo izrazgledimo koja će biti reakcija Hlada. Brate, a su dobre loptice, znači nije ona sprednja. Sviš, tebi sviđa, nek' kjeri. Ti si very pleasant boy. Ja bio zator. Ja je sir. Ukraj sir je pojebno, sir je sad malo ploš. Ajmo, akcija. Ajmo. Hlad. Ej, zašli kroz kapuljač. Nemoj da vidiš hlad. Ajde, zvuči da lepo. Hlad lih šokiran, gled. Hlad. Donesi! Donesi plav! Gdje to plav? Oh my god, vidi! Gledaj ga! Dario! Hladi, si te pukao adrenal? Hladi, si dobro? Sve okej. Sve reći uzbuđen. Tebi hlad nije dobro, a? Najdje se lijepo sira i puno lopica odjednom. Hlad! Ja lik ne znam šta će od sebe. Dario, pokvara su kjera. Dario! Hladi, sve okej. Hladi, što se pokvario? Što je bilo? Ti je ovo previše. Ti je lopice previše. Ti si navikao na jednu, a? Donesi. A, smorio lik. Bobiško, šta je bilo? Ne sviđaju ti se loptice? Hlad! Ima muka zbog sira. Moguće. Ne smiješ krasti hranom, brad. Ja u životu njega nisam vidio ovako. Ja sam mislim da ti ovo želiš. Stalno ti uvijek treba nove igračke. Stalno nosiš naše čarape kada su to tvoje igračke. Što mi pogledali? Sere! Neeeeee! Zato je on neeeeee! Lopte si isto! Sere i dalje! Neeeeee! Pa kako ćemo očistiti među tim lopticama? Zato je skenjer, bukvalno! Aj, joj, ja ovo ne znam kako će možete. Jure, zato se najao sira i zato se cere. Ima 1000 usiranih loptica sada. Ovo je najgore stvar, ne se mogla desiti. Fuj, jako smrdi. Znači, ovo je takav plot twist. Aj, ne znam, prebiramo čiste loptice. Oh my god! Ja ne znam što da radim sa životom. Tam kad pomisliš, danas će ulepšno se i početak godine. Shit happens, ljudi, shit happens. Bitno je da ne snijemo shit content. Hlade, osjećaš krivicu pošto, brate, usr situaciju, nema šta. Znači, ovo ću sve da blurujem, ali... Evo loptice. Ne znam, krenim spuval, smrdi, brate. Au, Hlad, šta si jo? To je bilo naporno, ali uspeli smo da operemo sve. Međutim, imam još nekoliko glupih fora. Moglo bi se reći da je ta reakcija bila jedna od ređih. Gota stalno priča o PewDiePie-ovoj stolici, a ja kažu da je ovo jedna od najboljih stolica. Mislim da rangiram sve stolice na svijetu. I na apsolutno zadnjem mestu ide Hladova stolica. Ajde. Ah! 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 Ah
donesi, donesi. Oooo, tri zarade, gledaj. Opa! Neee! Htio sam da pohvalim Hlada kako lik donese specifičnu baš loptu tu koju treba. Gledaj, tačno boju donese. Pa vrate, ne znam, možda naš kjer nije dao tonista. Volete ljudi, već se vidi razlika u nogama. Se vidi? Vidi se. Atrofirali mišići. Što se jak? Don't do it, bro! Dobro, ustaću, ne boli, boli me. Ljudi, bolestan sam. Boli me koleno i ne ustaje mi se iz kreveta, a jako mi se ide u WC. Znaš šta? Pišću se kreveta, nije problem. Ne boj. Igrao sam toliko puno Cyberpunka da sam iskrivio leđa. Ću da imam koliko sam igrao ukupno sati. Ajde. Prešao sam sve misije, i sporedne, i glavne, i one nebitne, i onako random stvari, sve sam prešao. Oh my god. Koliko? 44 sata. 44. Znači 64 sata sam igrao Cyberpunk. Oh my god. Tu nije tako puno. Brate, brzo pitanje. Koliko imaš sati u Doti? Bar na Steamu, ovaj zadnji profil što imaš. 6700 sati si igrao, to je samo znači ovaj zadnji profil. Oh, god damn, bro. Sve sam sprašao. Sve? Sve. Sve, sve, sve. Sve. Ne, nije šeširati. Dario, šta radiš to? Bolestan sam god sam nedelju dana. Igram igrice sa onaj mi prođer. Ne, pa nije rock mall. Da, naš sam skonto, nije mi simetričan nos. Dobro. Gle, viš neko mi je ovako ravno tu? Da. Ovo je ravno, a gle, ovdje imam... Op, imam ovo. Vidi, gledaj, gledaj, ravno, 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 i vidi, ovaj prst mi ide, ovaj mi ide pravo. To sam danas skonto, živ sam koliko godina, tako sam danas to skonto. I nije šta da pređem u Cyberpunku, sve sam prešao. Gledaj, prva stvar kad otvorim, prvo što mi stoji da kupim sljedeću igricu. Ej! Muđa igra na, pogledaj Muđa koliko je sretan. Muđa je sretan kao konj, pogledaj koliko je sretan. Ja, ovo je sretan. Brate, nije izgleda. Muđa, me čuješ, i sretan! Nije izgleda srećan. Ti znaš kako smo ubili skoro Muđu? Ubili? Što? Zašto da Muđa ne gleda ovaj klip? Muđa, ne treba da gleda ovaj klip, zato što će biti previše ispirisan mojim setupom i onda će... Dobar je, Dario, dobar je. Ali kako mi nisu dobri? I vidi koliko sam učinio nesretnim. Znaš koliko bi on bio sretan da ja igram Valhalla igricu? Ja bila srećan da snimaš to za gaming kanal. Ne, ako šta vam će muđa snimio sve, šta sad ja da snimam to? On je jako tužan kad snima igricu, razumeš? Ja hoću samo da igram da ne snimam. Ješće pir, znači ja je sljedećih mjesec dana za igricu. Ne možeš da kupiš igricu. Ne možeš da kupiš igricu. Ništa ne trošim pare. Trošiš. Na šta? Na hranu. Šta, jes, da se hleba, da te. Sa pljeskavicom između. Ljudi, i bolesni, i šepamo. Nešto mi puklo kolonom, joj. Znači, ja sam jako bosna već danima, dugo dana. Nijedno mi nisi bio dobro pre meni. Ma što lažeš, bre? Tu te grlim njum da ti sve prođe za danima. Ali bi ti radio sve za mene, da mene bude bolje. Sve što ne zahtjeva da ja moram da šetam. Evo ti ponovno mi zaprosi. Bolje. Ne! Koje je tvoje srednje ime? Muđa. Gordana Muđa Drinić. Nije, nije. Da li želiš da provedeš samom svo ovo vreme na ovom cijelom svetu koje imaš? Ovako ja umrem, onda posle ne moraš. Ej, šta ako ja umrem? Naći neko drugo? Neću. Nađi, brate, trebaš. Što? Ja te dozvoljam. Ja ću spavati na tvom grobu. Biće veliki, ja? Ja sam ozbiljen, ako mi se nešto desi, dobro, nemoj baš odmah. Kao moralno, bar godin dana plaći.
Gle, tu kašiš i umireš, šta ako ti umreš, šta onda? Koliko moram da čekam? Može da naći oma, nego meni da ostaviš prsten, može? O, neđi ti se s mrtvog tijela uzeti prsten, boli me dupe. A kako padaš u komu? Koliko dugo moram da čekam da si u komi? Dok ne izađem iz koma. Po šta ako me nadživiš u komi? Pitam te, koliko dugo možeš biti u komi da ja mogu da nastim dalje sa životom? Pa, 20 godina. 20 godina! Budem bio u komi, 4 godine me ono, zalijevaj mi cveće, ono me ostavio na miru. Kako cveće ti zalijevaj? Ne znam, ja ću zamišljati da imam neko cveće u sobi da sam tamo u komi. Ljudi, izvinjavam se što je bio onako malkice depresivni klip i što mi ovo stoji preko oči, ova i gocina čarapa isto. Znači, ono, i mi jedna čekam da ozdravimo, imamo ideje za 3 filma i samo čekam da ozdravimo i odmah snijamo.